Dobar dan i dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Moje ime je Dragana. Danas pravimo pileće krokete punjene sirom. Prave se lako i brzo, a jako su ukusni. Ja sam koristila cheddar sir, a vi možete praviti i sa mozzarellom ili sa nekim vašim omiljenim sirom. Piletinu isecite na kocke. Usitnit ćemo je u secku. Ukoliko se još uvijek niste prijavili na kanal, a ne želite da propustite ni jedan novi video, možete to da učinite sada. Posolite ili dodajte suvog začina po ukusu. Ja sam dodala 2 prstohvata začina za piletinu, a ukoliko nemate takav začin, onda dodajte origano. Sir naseckajte na kockice. Cheddar je super zato što se jako lepo tegli. Nauljite ruke i kockicu sira stavite na meso. Pa formirajte krokete. Krokete ćemo pohovati, pa će nam trebati brezla, brašno i jaje. U razmućeno jaje dodajte malo mlijeka. Krokete najpre uvaljamo u brašno. Zatim u jaje. I na kraju u brezlu. Pržimo ih u vrelom ulju s obe strane dok ne porumene. Nadam se da će vam se dopasti ovi kroketi. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se neki drugi put. Ćao!